Draga braćo Srbi i sestre Srpkinje, Hristos Voskrse! I znate šta? Ovako ćemo još da se pozdravljamo. A znate zašto? Otac Nikodim je lepo objasnio. Kad je vaskrsnuo Isus Hrist, je proveo čitavih mesec dana na zemlji. 40 dana. 40 dana. Da. Znači, tačno sam rekao. 40 dana, uglavnom, u društvu svojih apostola, ali na zemlji među ljudima. A posle se vazneo. Dakle, 40 dana do Spasov dana ćemo da se pozdravljamo Hristos Vaskrse. Najlepši mogući pozdrav. Da nije tako, oče Nikodime? Tako je, brate Danko. Dobro, ti si zamislio sada da mi napravimo za naše gledalište, za našu braću i sestre širom sveta i meridijana i ovde jednu našu domaću analizu Đurđevdanskog Vaskršnjeg sabora slobode. Odmah da kažem da sam ja lično, eto, kao predsednik vodećeg štaba, jako zadovoljan. Znači, prevarili su se svi oni koji su mislili da će da se desi neka šteta od koje će da profitiraju neprijatelji Srbije. Neverovatno, ali neprijatelji Srbije samo su se pronašli i pokazali među nekim domaćim ovde. Navodno onima koji glume neke domaće patriote i dušebrižnike i tako dalje. Ali osnovna stvar je ispunjena. Nijedna glava nije razbijena. Nijedno obećanje nije slagano, prekršeno, prevareno. Niko nije prevaren. Mi smo u onome što je zavisilo od nas uradili sigurno 100%. Čak ću da dozvolim sebi da kažem i 110%. Čak i 110% i sad, opet ću da budem iskren sa vama, priznaću, moj lični cilj koji sam ja želeo, a to je da nas bude dovoljno da svrgnemo izdajničku vlast, ovu kriminalnu, od koje zaista ne može da se živi, da je život u Srbiji postao jedno čudovišno stanje pakla. Baš tako. Čudovišno stanje pakla što se razotkriva svaki dan. Sa užasnim dokazima, što iz Jagodine, što i od samog predsednika koji objašnjava kakve su ubice bile, odnosno sad uhapšene, bez da nam kaže koliko još ima takvih grupa, jer i ova Veljina je bila na spisku naših službi koje su oni stvorili i tako dalje. Dakle, to je jedna posebna priča. Ali da se vratimo onome što smo rekli da ćemo da pričamo. Ja sam lično zadovoljan. Zadovoljan sam jer nije bilo onoliko dovoljno ljudi što sam ja želeo da pozovem policiju, da pređe na stranu naroda, na našu stranu, da povratimo slobodu. Tu sad ima mnogo faktora zašto je došlo do toga. Da li smo dovoljno bili prisutni u medijima, da li su svi znali, jer ipak nismo bili na najvećim medijima. Ja sam verovao bit će dovoljno čak i minimalno oglašavanje naše preko YouTube-a da će možda ići od čoveka do čoveka, da će svaki Srbin čuti za taj vaskršnji slabor slobode na Đurđevdan, da će prepoznati važnost, da će ljudi doći, jer da nas je došlo dovoljno, mi bi uzeli našu slobodu. To se nije desilo. Čak se nije desilo ni da dođe dovoljno ljudi da mi, što je bio drugi plan, plan B, znači da nas bude dovoljno da ostanemo tu, da se ne razilazimo s tim, da nam prilazi sve više ljudi. Ali bilo je dovoljno. Dovoljno ljudi za plan C. A plan C je bio jedan lep događaj sa dušom, ispunjen ljubavlju, svetosavljem, sa dobrim govornicima, sa iskrenim, čestitim ljudima koji su izvadili dušu i srce, podelili sa onima koji su došli i dovoljno nas je brilo sigurno da to bude jedan lep događaj. Dakle, vrlo su nezadovoljni, nesrećni, propali su svi oni koji su želeli, a mnogo je takvih, i našu nesreću i da sve propadne. Znači, mnogo je zaista takvih, ali šta ćemo, takvi smo mi. Volimo da komšiji crkne krava, nažalost. I kaže, moj osnovni utisak je da sam ja zadovoljan, da je sabor uspeo i pošto nikog nismo razočarali i pošto smo osvojili nova srca i duše ljudi,
Mi ćemo ići dalje. Vratit ćemo se i to na Vidovdan. Na jedan od najsvetijih dana srpske i naše istorije. Doći ćemo na Vidovdan. Znači, vratit ćemo se i to čistog obraza, jer to možemo, jer smo osvojili srca onih čestitih i poštenih pravih Srba i sestara Srpkinja. Ali ako bi sad razmišljao o Vaskršnjem saboru slobode, da vam kažem, imam jedan veliki osjećaj gorčine, da budem iskren, očini kodime. Znaš, jedan veliki osjećaj gorčine i neću sada da idem u detalje, ali moram da kažem da je moj dominantan utisak da je ovogodišnji sabor zaista, to nije u stvari trebalo da bude iznenađenje, ali od nekoliko ljudi, ne jedan, dakle, prvo, to je snažna infiltracija elemenata i delova službe preko konkretnih ljudi u sam Vaskršnji sabor. To je jedna činjenica, znači tu je bilo nekoliko ekscesa koji su se dogodili. Mi smo to naravno zaista, pa bez preterivanja majstrano, blistavo ovako u hodu, preskočili, anulirali, nije se videlo. A iako se videlo, malo se videlo. A iako se malo videlo, nebitno je totalno bilo, jer i ljudima je verovatno bilo jasno. Tako da je osnovni cilj ispunjen, ni na koji način, suština nije bila ugrožena. Dakle, to je moje osjećanje kako ja vidim Vaskršnji sabor i kakvi su rezultati. Dakle, rezultati su da smo osvojili srce i duše ljudi. U stvari, najteži i najvažniji zadatak je u ovoj katastrofi u kojoj se nalazi Srbija, u sluđenom narodu, što je bio cilj službe da napravi takvu konfuziju, da niko ne zna šta se dešava, da niko nikom ne veruje, gde su i najčestitiji ljudi koji jedan sekund nisu bili u politici, govorim sad o ocu Nikodimu i meni, koji se nikad nigde ništa nismo mešali, gde se radilo toliko najčestitijoj želji i nameri, da smo prepoznali samo opasnost naše majke Srbije koja je u smrtnoj opasnosti i ropcu, od ovakvog vođstva, od veleizdaje, od te količine kriminala, prodaje, zaduživanja, uništenja svake vrste morala, da ne pričam sada u svim sferama života, da jednostavno onaj ko je Srbin srpskog roda da zaista mora da bude zabrinut i za svoj rod i za svoju državu i narod. I da ustane, da digne glas. I to smo mi uradili i to nas je ujedinilo. Dakle, to je bila naša, na neki način, sveta dužnost. Mi smo sišli. Sišli smo, znači, na bojno polje, među narod, pa čak si podigli na binu, pa zamislite kad sam morao čak da se branim od takvih optužbi, što nikad nisam očekivao, kaže, zamislite, popeo se na binu i seče savski kolač, učestvuje u tome, kaže, a nije ni kršten. Znači, čak je napravljen takav scenarij od diskreditacije da niti sam Srbin, niti srpskog roda, da nisam ni sa svojim narodom i da se o izdajniku i uljezu radi, o krtici u sistemu. Znači, čak se i o tome radilo dokle su ti besomučni podmukli pokušaji diskreditacije činjeni. Ali eto, rekao sam, osnovna stvar po meni ispunjena, znači idemo dalje, zadovoljan sam, ne znam kako ti vidiš, oče Nikodime, Vaskršnji sabor slobode, i ako hoćeš prokomentariši nešto i od mojih ocena slobodno, siguran sam da i ti imaš. Ne, za početak ja ću pozdraviti naše gledaoce sa radosnim vaskršnjim pozdravom, Hristos Vaskrese. Vaistinu Vaskrese. Dobro, ti odgovaraš i u ime ovih naših gledalaca. I hteo bih da sada kažem moje utiske i neku, da kažem, mini analizu rezultata, koji su rezultati tog našeg Vaskršnjeg sabora slobode koji smo održali na Đurđevdan. Reč je o tome kako mi posmatramo, kojim očima posmatramo. Možemo posmatramo dvostrukim aršinom da merimo ovaj naš sabor, a to je, možemo gledamo, da kažemo, telesnim očima, brojkama,
materijalno, a možemo da posmatramo i duhovno, znači s jedne strane formu, a s druge strane sadržaj, mada to u principu je neodvojivo. Ali broj, kao što si sam rekao, broj ljudi koji su došli nije bio dovoljan da u slikovito kažem u prenosnom smislu da napuni našu praznu pušku kojom smo pretili. Znači ta municija kojom smo mi pretili ovoj vlasti je bio narod. Narod nije došao iz razno raznih okolnosti. Svesni smo da je bila, da je bio radni dan, da je bila slava mnogima, da su mnogi išli na slave i tako dalje. Ali, kažem, ako krenemo od toga da je bilo 1000, ne znam, neki kažu 2, 3, ja mislim da je bilo oko 1000 ljudi, onda bi to mogli da kažem da je... Bilo je više, bio, dobro. 1500, 2. Da je bio neuspeh. Međutim, po sadržaju, po kvalitetu, po utiscima, duhovno posmatrano, ljudi su po komentarima i po našim ličnim, znači, utiscima, sabor je više nego uspeo. Da bih ilustrovao ovo što govorim, ja ću da pročitam dva komentara koje su ljudi poslali na, ispod naših ovih lajvova, tih direktnih prenosa. Kaže, da li je neko shvatio današnji sabor? Da li je neko razumeo poruku Gospoda našeg Isusa Hrista? Najveličanstveniji trenutak je lomljenje kolača ispred skupštine. Svi govornici su u svemu manje više važni. Čast narodu koji je juče bio prisutan, ko razume, shvatit će. I jedan još jači komentar koji je naslovljen sa Aždaja je pobeđena. Kaže, ljudi lavovskog srca, vođeni duhom Božim, na Đurđedan, usred Beograda, spasili su obraz čovečanstva. Zaorana je najdublja brazda, seme istine posejano je. Oluja je pokrenuta, moralni šamar, svako po zasluzi, dobili su formalno nosioci vlasti, to po svim granama. Izvršna, zakonodavna, sudska i posebno fariseji, sadukeji, SPC koji su se prodali za 30 judinih srebrnjaka, Ažda je pobeđena, smrtna rana više nikada neće zaceliti. Znači ovo je utisak koji mi delimo sa ovim našim bratom koji je komentarisao. I mi, to si ti sam, on je ponovio tvoje reči, ti si rekao da je seme posejano i da mi imamo obavezu da ovo seme, ovu njivu, ovo saborovanje da nastavimo do davanja ploda. Sad bi se osvrnuo na koje su rezultati, osnovni rezultati ovog našeg saborovanja, to su dva rezultata. Prvo, predati su zahtjevi, formulisani, pravno uobličeni. Tu moramo da odamo zahvalnost našu profesoru Božidaru Mitroviću, koji je to pravno uobličio i okvirio, zaštitio, da obezbedio sabor kao, da kažemo, i ustanovu, da ne bi nas neko povlačio po sudovima i tako dalje. Tamo je jasno rečeno da mi tražimo od nadležnih organa da u naše ime sprovedu ono što mi zahtevamo, a to je razvlašćenje nelegitimnih vlasti, predstavnika skupštine, vlade. Pa i samog predsjednika. I samog predsjednika koji je nelegitiman zbog vele izdaje i zbog priznavanja nelegitimne skupštine, nelegitimne vlade. To je plus jedna tu mala, to smo nesvesno uradili, ali ipak možemo da verujemo da je to delo Božje. Mi smo dali rok vlastima do 17 časova moraju da izvrši. Ali ne, ističe ultimatum. Da, ističe ultimatum. I onda smo rekli onda preduzimamo. Ali mi nismo rekli koji je naš rok. Mi nismo sebi dali rok. Da u roku od 3 sata, nedelju dana, 3 godine, nadam se da neće ovo sačekati. Ali je na tema već i bačena. Sačekaj. Nadam se da ovo neće trajati 3 godine, ali smo dali sebi nesvesno, nenamerno prostor da možemo da nastavimo dalje. Nismo sebe vezali. Da, teško je bitku dobiti iz jednog udarca. Da, naravno. I kod Gospoda sve ide teško i sporo. Samo kod đavo hoće na jurnjavu, nešto na brzinu. Tako da mi borbu nastavljamo. Drugi rezultat, koji možda čak možda i da bude prvi u duhovnom smislu, jeste da sam ja izrekao na temu
ne u svoje ime, nego u ime Presvete Trojice i sad time sam stvorio prostor da Bog deluje. Kako i kada će on delovati, mi to ne znamo, to je njegova stvar i mi ćemo čekati i on će delovati. On treba da pripreme dalje to duhovno tlo na našoj njivi, da on obrađuje i duše ljudi koji su, na koje je izrečena ova anatema i da nam pomogne, kažem, u tome da mi nastavimo da obrađujemo tu njivu oko posajenog, sa posajenim semenom istine, pravde, u ljubavi i sveobuhvatno pravoslavne vere. I to su, mislim, najvažniji rezultati ovoga našeg sabora. Ti si već spomenuo i neki termin i datum, pa bi te ja sad zamolio da kažeš dakle konkretnije oko termina. Video dan pada u ponedeljak, da li 28. juni, da li ćemo u ponedeljak, nećemo ponavljati istu grešku da bude radni dan, nego ćemo, čak sam razgovarao sa ljudima juče na liturgiji, posle liturgije, svi su izričito tvrdili da treba organizovati u nedelju, zato što i čak je za mnoge ljude koji rade u privatnim firmama kod gazdi, oni su, za njih je i subota radni dan. Tako da je najbolje rešenje nedelja i to negde možda tamo od 16 ili 17 časova. Eto, pa. Ja se potpuno slažem, brate i oče Nikodime, s tobom, potpuno se slažem. Kao što vidite, braćo i sestre, mi s vama naglas razmišljamo, zajedno s vama delimo i ja apsolutno prihvatam ovaj osjećaj oca Nikodima. Dakle, 28. jun, dan Svetog Vida, pada u ponedeljak, kada je bila Kosovska bitka 1389. godine. Kada se desilo ono, ja ne odlučujem o tome po sili da li ću braniti, nego po svetinji, kakva mi sila preti, nego po svetinji koju branim. Svaki Srbin zna da je to najsvetiji dan u istoriji srpskog naroda. Kada je nezaboravno pokoljenje svesno žrtvovalo zarad časti i zarad naše istorije i slobode svoje živote. Pa čak i to da cela carevina cara Dušana, ako treba, nestane u jednom danu. I to je bio trenutak zapravo velike pobede, jer je naspram srpske vojske stajala istorijski određena velika imperija koja će da vlada. Ali i ta velika imperija posle kosovskog boja nije se pojavila 30 godina. Iako se znalo da je srpska vojska desetkovana i praktično da je nema, ali 30 godina čitavih nije bilo Turaka i ima osnove čak da je to bila Pirova pobeda srpskih vitezova. Ne može Murat da bude veliki. Pa nije ga slučajno, nije mu Miloš Obilić slučajno prosao utrobu. Kako on može da bude? Ja ne znam zašto je naš predsjednik vikao da je Murat veliki, da je najveći, da... Pa zato što ima kompleks niže vrednosti. Ima kompleks niže vrednosti. Da. Dakle, svaki Srbin zna i rođen je s tim šta je Vidovdan. Nekad su, kad nije bilo mobilnih telefona, generacije stasavale, učile kosovski ciklus i znali na pamet pesme kosovskog ciklusa. Dakle, na taj dan mi dolazimo. Ponovo organizujemo sabor. Jer ništa nismo izdali, iako je hiljade botova to pokušalo da nakači, da izmisli, iako su se infiltrirali izdajnici čak u naše redove. I čak, otkriću jednu tajnu, poverio si mi Nikodim jednom trenutku, jedna od najvećih stvari što smo prepoznali izdajnike ubačene u naše redove, što ćemo ih eliminisati, što sad neće biti šanse da se pojave. Priznaj da si tako rekao. Pa jesam, to je isto. Rekao si. To je rezultat. Da, rekao si. To je jedan od rezultata. Da. Znači, bit će Vidovdan
I mi dolazimo i odmah ću da vam dam jednu super ekskluzivnu vest. Vidite koliko smo mi uspeli sa Đurđevdanskim saborom. Srbi, a to se ne osjeća zbog milion botova plaćenih, koji našim parama, vašim građana Srbije, zaposlenih ljudi, finansiraju te botove koji pljuju, izmišljaju, koji će sad Isus Hrist, ako bi se pojavio u Srbiji ispred Skupštine, oni bi ga ispljuvali i rekli, ma ti si onaj Đilasov ili znamo mi ko si ti, ti si izdajnik. Ma nisi ni kršten, nemaš ni krštenicu da si kršten. Sigurno bi mu i to rekli. Uzgled, ti me nikad nisi pitao da li sam ja kršten. Kako si mogao takav bezbednostni, kako da kažemo, promašaj da napraviš, da me ne pitaš uopšte. Idemo dalje, idemo dalje. Dakle, sad vam dajem ekskluzivnu vest. Da vidite samo koliko smo uspeli. Cela naša dijaspora je gledala. Iako niko od frekvencija i velikih medija to nije prenosio. I sad vam dajem vest. Gospodin Sima Mraović, istaknuti naš doktor profesor, neurofiziolog, u Parizu koji je predsjednik Srpske međunarodne akademije nauke i umetnosti. Ne ove pod večitom kontrolom udbaškom, zadužena da ćuti, da bude sluškinja politike, da se pravi blesava, da je nema. Ne ta Sanu, nego Srpska međunarodna akademija nauka i umetnosti sa sedištem u Parizu, koja obuhvata najveće duhove srpskog naroda u rasejanju, radi se i sam gospodin Sima Mraović je na ličnoj vezi u kontaktu sa 1300 naših udruženja i klubova Srba u dijaspori. Tim povodom, povodom Vidovdanskog dana slobode našeg sabora, organizovat će tradicionalnu, jednom godišnje se to dešava, i sada će u čast Vidovdanskog dana slobode, našeg sabora slobode na Vidovdan, biti održana konferencija Srpske međunarodne akademije. Doći će ljudi iz celog sveta, doći će dijaspora, ljudi koji nam veruju, dobit ćemo krila. Možda smo mi, vera nam je malo jača osobina, možda više letimo, ali ja mislim da ćemo tu dobiti krila, potrebno čak i da poletimo. Jer doći će ljudi iz inostranstva, ljudi koji veruju, ljudi za koje je Vidovdan najsvetiji dan, doći će tog dana da budu s nama. I sada si sam rekao i objasnio ove zemaljske praktične stvari, tehničke, da pošto Vidovdan pada u ponedeljak 28. juna, dakle, da sabor počne u 17 časova u nedelju. Dakle, čekamo vas, braćo i sestre, sve, da dođete, da nas bude još više. Nismo promenili cilj. Naš cilj je da nas bude toliko, da prvi put vratimo otetu slobodu i Srbiju na one dane kada je prekinuta njena istorija, kada je krvotok presečen, a to je posle Prvog svetskog rata, kad je došao jugoslovenstvo, komunizam, socijalizam i sve takve gluposti koje su vodile ka nesreći i uništenju srpskog naroda. A pre svega, toj konstantnoj liniji te zloglasne tajne političke policije, koja stalno kreira i sve radi i vodi ka uništenju srpskog naroda i uvek je to radila. Mi se nadamo da će prvi put biti rođena. Mi se borimo za to. Jedna nova, svaka zemlja i narod, država treba da ima političku policiju. Ali znate u čemu razlika? To nije privatna prćija predsjednika Republike da radi šta hoće. U tome je razlika. Tajna služba se bavi pre svega zaštitom Ustava i brine o svojim građanima, što ova uopšte ne radi. Ova regrutuje ljude i grupe kao što ova grupa Velje nevolje, koja pravi, videli ste kakav kriminal i nesreću. Jedan istaknuti kolega sa YouTube-a je optužen, prvi put je to BIA uradila. Optužen je jer je tvrdio da ima dokaze o tome da BIA prodaje drogu i zarađuje ogromne pare. Ali vidite, kada sam ja rekao, evo bacam rukavicu banditskoj vlasti, jer ovo što tvrdim je najteža uvreda, to je krivično delo.
povrede ugleda predsjednika države kad sam rekao da naša BIA radi za nemačku službu, da je dobila 5 miliona evra od bugarskog trgovca oružjem i rekao sam precizno ime i prezime, Emilijan Gebrajev, da bi napravila aferu, izmislila. Ruski špijun, tako je predsjednik nazvao ceo taj događaj, opet niste obavešteni o tome, koji je imao stravične reperkusije u čitavom svetu, izbacivanje diplomata i međusobno, dakle, po reciprocitetu, u brojnim državama, od Bugarske, od Nemačke, od Engleske, da ne ređemo sada. Dakle, ogromne reperkusije, Poljske i tako dalje. Dakle, a počelo je u Beogradu, a počelo je time što je naša BIA priznala da je jedan dokument kao autentičan, navodno, bez da ikad objasnila to mora zakonski da uradi, ko je taj pukovnik ZK koji je navodno primio pare. To nikad nije urađeno. Ovde se laže, ovde se montira, ovde se falsifikuje. Strašno nešto. Dakle, nama treba služba koja će da brani državu Srbiju, koja će da bude kičma države Srbije, koja će da se bavi time. Nama treba služba kao što je FBI, koja će da sumnjiči, pogotovo ako ima makar neki dokaz, pa i samog predsjednika Trumpa. A ne treba nam služba koja je kada sazna da je predsjednik tajno pregovarao sa vladom Austrije, bez znanja službe, bez znanja građana Srbije, bez referenduma, bez skupštine, bez ikoga, da je potpisao međunarodni ugovor da dođe milion muslimana, da živi ovde. Znači da Srbija bez rata izgubi državu i teritoriju i kulturu i život i sve, oni ne reaguju, ćute. Nama ne treba Ustavni sud koji se pravi lud i proglašava nenadležnim. Nama ne treba policija koja uhapsi teške kriminalce i ubice i za 5 minuta ih pusti jer je neko telefonirao. Da li Dijana Hrkalović ili šta, znam ko, neko je telefonirao. Ne treba nam to, ne treba nam takav haos, ne treba nam policija koja ne radi svoj policijski posao. Dakle, nama treba služba koja će da pita predsjedniče kako ste smeli tajno da pregovarate, kako ste smeli da potpišete da dođe ugovor milion, dakle, muslimana, migranata u Srbiji, to očigledno najgorih. Oni koji ne trebaju Austriji, a ko zna koliko je iz Nemačke. Da se vratimo u sabor. Dakle, to nam treba. To je cilj. Zašto mi pravimo Vidovdanski sabor. Da, mi se bavimo sa terapijom. Ali zato nam je važan Vidovdanski sabor. Zato se borimo. I objasnili smo kad će to biti. Dakle, nedelja, ne zaboravite, 17 časova, 5 sati popodne. Očinik Odime. Reci šta misliš ti. Pa ja sam još, imam još jednu stvar da, ne sam preskočio da kažem u vezi Vaskršnjeg sabora slobode, a to je da se zahvalim svima vama koji ste makar i najmanjom sumom omogućili da finansijski iznesemo ovaj sabor. Dakle, vašim prilozima i iz zemlje i iz inostranstva, iz dijaspore. Tu je skupljena cifra negde oko 5.500 evra. Ja ću samo osnovne stvari da vam iznesem, eto da čisto da se zna, da javno čak zna. Čak ni meni nisi rekao, ni ja te nikad nisam sumničio, ni pitao. Nisam te nikad ni pitao. Dakle, bina sa ozvučenjem je koštala 2.200 evra. Konferencija za štampu je bila 230 evra. Plakate 300 evra. Barjaci za koje smo nosili na kao pravoslavni taj neki ambijent 260 evra i najviše smo omanuli oko reklama na YouTube-u i Facebooku, tu smo dali 1600 evra, efekat je bio nikakav. Izgleda da je bilo, razgovarao sam baš danas s čovjekom koji su razumeli te stvari, imali smo i onaj projekat sa pesmom Oro, sve je blokirano bilo. Čekaj, a i pesma je izgleda bila sve je blokirano, promašen. Sve, nije promašen, nije. Blokirano, sve. A nisi rekao pesma koliko je plaćena? Ona je iz drugih izvora finansirana. Ali uglavnom, tako da s tim u vezi, sa iskustvom sa Vaskršnjeg sabora slobode, gde smo radili amaterski, improvizovano i pokušali da na nemogući način probijemo medijsku blokadu, mi imamo sad iskustvo i donosimo zaključak, nemojte pogrešno nas shvatite.
Ali ako se ne preko dijaspore ne obezbede značajno veća sredstva, mi nećemo ponavljati ovaj Vidovdanski sabor da bude kopija Vaskršnjeg sabora, jer besmisleno da mi ponovo dovodimo 1000 ljudi, ajde maksimum neka bude i 5000 ljudi, sa ovim sredstvima je to, znači bez, ajde da odbijemo što je bio radni dan, što je bila slava, dakle da se 5000 ljudi, to nema svrhe to raditi. Prema tome, ako nemamo, nećemo navoditi cifru koja je neophodna, ali za probijanje medijske blokade, čak na samom YouTube-u, ili pa čekaj, to je posebna priča kakva je sabotaža bila. Pa dobro, niko bila nije kad bio prisutan, da. Zamislite vi to. Tako da ukoliko mi procenimo, to smo se dogovorili, znači ako procenimo da nema dovoljno para i kadrova, ponovo sad pozivam ljude da nam se jave IT menadžeri. Mi, znači, potrebni su nam profesionalci, rodoljubi. U krajnjoj liniji, ako bude dovoljno para, mi ćemo tražiti profesionalnu agenciju, marketinšku agenciju, koja nije, naravno, ni Vučićeva, ni Đilasova, vam ja verujem da takva postoji, i da onda profesionalno odradimo ceo posao, jer u drugom slučaju ponavljati isto ovo improvizacije na oruk sistem amaterski neće doneti željeni rezultat. Prema tome, to je na neki način naše ograđivanje u napreda. Ukoliko nemamo odgovarajuće uslove, pre svega finansijske, mi nećemo da... Brate Nikodime, predlažem da budemo pozitivni. Pa ja hoću da verujem. I ti veruješ? Sad smo mi podelili, zamenili uloge. Yes. Umesto ti da govoriš o pragmatično, o praktičnim stvarima, ti govoriš o Vidovdanu, o duhovnom smislu Vidovdana. A nema veze. Pa ima veze. Nema veze, mi smo zajedno. Nema veze, u redu je da se ti baviš temporalnim onim stvarima, što kažu, života. Tako ali, da, ali, da. Ali ovo to je realnost. Da, možemo mi da letimo. Ali nebo se najbolje i najsigurnije osvaja sa nogama čvrsto na zemlji. Jest, to jest. Je deviz, znači nema umišljanja, nema fantaziranja, nema očaravanja. Jedan mi je rekao tamo na skupu, kaže, oče, nemoj da si razočaran. Rekao, nisam se razočarao zato što se nisam ni očarao. Ja nisam prethodne noći maštao o tome da dođe milion ljudi, nego sam se molio Gospodu da on dovede koliko je potrebno. I on je doveo. Znači, sva je nada naša na Gospod. Eto, otprilike. Dakle, ovo kad sam rekao, da, jasno mi je, slažem se. Da ne bi širili priču, ne, sasvim jasno. Koncizna, sažeta informacija o našim utiscima, rezultatima i najava. I to je to. Ne, čekaj, ima još jedna stvar. Ja bih hteo da ostanem pozitivan i imam konkretnu ideju. Ja sam siguran da negde u svetu, u dijaspori, negde u Americi, u Palm Beachu, ili u Francuskoj, u Parizu, ili negde drugu, u Kanadi ili Australiji, postoji Srbin koji može da plati, da donira za 1000 autobusa, da dođu ljudi širom Srbije, da mogu da se plati, da mogu vozovi da se plate. Jer vidi, ne mogu ljudi da dođu, Nikodime, iz Vranja, pazi, iz Vranja, pa čak iz Čačka, iz Kraljeva. Teško im je da dođu, ljudi grcaju, nemaju para ni za normalan život. Kako će da oni dođu da plate 1000 dinara u jednom pravcu? Znači, prevoz 1000 dinara autobuski ovamo i nazad, to su 2000, moraju nešto i da imaju makar ovo što daju ovi iz napredne stranke, jedan sendviče i jednu čašicu kisele vode. Dakle, dolazimo na to da je, vidiš, to je ta čarobna formula koju je napredna stranka SNS umela da da ljudima. Dakle, mi bi morali da nađemo nekog ko će da omogući ljudima koji žele da dođu. Pa dobro, evo. Ma da ponavljam, molim te. Naša molba. To je naša molba, jeste i apel. Da ima takvih ljudi za takvu svrhu, ekskluzivno i specijalno, ako imaju razumevanja, ljubavi i vere, da učine takav gest. Dakle, braćo Srbi i sestre Srpkinje, čuli ste, Vidovdan je pred nama, sveti dan, naš i vaš dan.
Mi vas zovemo da budemo zajedno, zovemo vas da budemo zajedno na taj sveti dan i zovemo vas. To će biti drugi put. Nije važno sad što se kaže Bog pomaže tri puta, ali ovo će biti drugi sabor. Dođite da uzmemo našu slobodu, sa time vas srdačno pozdravljamo, otac Nikodim i ja, Danko Vasović. Hristos Voskrese. Vaistinu Voskrese.